kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković je već 70 godina jedno od najboljih u zemlji i ponos Novog Sada. Poslednji meseci su za njih bili naročito uspešni. Osvojeno mnogo nagrada, a jedna od najznačajnijih je dobijena u Valjevu, gde su mladi folkloraši u jakoj konkurenciji iz čitave zemlje bili drugi. Konkurencija u folkloru uvek zaista velika. Negde oko 40 kulturno-umetničkih društava je na tom festivalu prodefilovalo, to sad kažem za dečije ansamble, u dva dana. Tako da smo mi bili prvo veče, ono drugo veče su bili neki drugi, a onda smo nekako bili u iščekivanju dva do tri dana, nismo znali zapravo koje smo mesto zauzeli. Nastupili smo sa igrama sa našeg područja, sa našeg podeblja, odakle mi dolazimo, nekako nam je bilo logično kad odemo u taj kraj Srbije da im igramo igre iz Bačke, da Novi Sad i kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković prikažemo onako kako mi zaista jesmo i odakle dolazimo. Specijalnu nagradu u Valjevu je osvojio i Deči narodni orkestar ovog društva. Ali smo bili kompaktni kao ekipa, ne mogu nikog da izvojim, znači roditelji, deca, svi su bili onako kompaktni i zato mislim da je to presudilo da nešto i dobijemo. I deca na kraju krajeva su odlična, stvorila se jedna dobra ekipa dece koja je faktički kostur koji, evo sad već imamo najave da će od jeseni dosta njih doći nove dece. U folklornom ansamblu Kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković ima više od 150 mališana. Oni su podeljeni u pet starosnih grupa. Mi ćemo nastaviti da vas izveštavamo o njihovim uspesima.